Edo, 0677-300-300, da čujemo ko je sa nama. Halo? Čujete li me? Da. E, dobro. Kako se zovete? Zovem se Ljulja iz Grdelice. Iz Grdelice? Da. Niste vi gospođo iz Grdelice, jer se kaže iz Grdelice. Molim? Valjda ste iz Grdelice. Iz Grdelice. Jeste. Edo, Ljuljo, dobroveče, dobrodošlo. To je kod Leskovca vam. Znamo, znamo, dosta tamo onako ono, to sve. Edo bome. E. Htela sam samo da kažem za Zolu i za Miljanu. Ajde. Recite. Zola samo laže Miljanu da ne bi dobio ponovo štiklu u glavu. Pa šta fali, nije ta štikla toliko loša bila. Pa taman da nabroji par cipela. Mislim, lepa štikla. Daj, Sanja, digni nogu, pokaži štiklu kakvu imaš. Ili tamo radi, je to kraće. Evo, gospođo, vidite štiklu, molim vas. Pa pogledajte ovu štiklu. Šta fali ovo da dobijete u glavu? Ništa. Ništa, apsolutno. Pari za. O, batice. Lebeton. O, lebeton. Daj, radi to malo. Neka, majok. Budi pašljiv sa njom. Majok, ne zna, jeđi. Košta kod tvoja plata. Boga mi, skupa ti je štikla onda. Ne čujem dobro. Šta kažete, gospođo? Ne čuje se dobro, guši mi nešto, zvoni mi u telefon, nije mi dobro nešto. To je do glave. Gospođo, možda pritisak imate. A mogu li nešto da kažem i za Sanju? Samo izvolite. Sanjice. Molim. Ali nemoj da mi se naljutiš, sine, ja sam stara baka, ali je dovuda vidim, a ti tamo ne vidiš. Recite. Samo sine, kad nosiš tako kratku suknju, leva noga ti je kriva i nije ti dobre štikle kad nosiš. Pa šta da radim što je krivo? Pa nije, sada ona ne... Pa je iskrivila je umeđu vremenu, nego... Nema sada... Nema dole! A nemoj na pandu da skačeš toliko, on čovek ženjen. E, to... Mi se samo šalimo. I nemoj. Nemojte, ovo gospođa, je sve javno. Kad je ona to skočila na mene? Nemojte, molim vas da pričate Sanja, tako. Da ne bi on dobio štiklu posle, kad dođe kući. Sanja, sa Kendi nemaš tu šalu blisku kao što imaš sa Pandom. Pa, Panda odaje tu energiju. Znate kako, ja sam rekla, Kendi i Ana su mirna luka ove emisije, a Panda i ja smo malo divlja luka. E, to tako smo rekli, a? Ja nisam to čuo ikad da iku rekao, ali dobro, okej. Pa jeste tako. Dobro. Da vi kažem, da mi rastavi nas ova žena i ti od tebe, od tvoja dva dečka i mene od žene. Sad ćete da žena kaže šta ima da kaže. Pa šta da kaže, dosta je rekla, treba još da mi propati život. Pusti da komentariš, sad se žena uključila, ajde. Bila li si negde na slavu, sine? Molim? Sanja, bila li je negde na slavu? Da li si bila negde, bila li si na slavu? Danas, ne, nisam bila, jer sam ovdje u emisiji, moram da radim, neko mora da radi. A je dobro, oprošteno ti ako nisi bila. I da kažem, za Zolu uopšte i za Miljanu nema ništa da bude. A kako mi je bebica? Bebica super čovek. Super. Kad ja mogu da trčiš za nju u pobolnice dok je bila, pa što sad ne može? Nego ovaj gumačka da ne bi dobio štiklu u glavu, pa gu samo laže. Maska gu. Da. I tako. A drugo da kažem, i od cara i od Aleksandru neće bude ništa. Što? Kad se on nervira za litru vino. Da. Što nije dobio litru vino on, car on. Ljiljo! Ljiljo! Jeste dobro, gospođo? A koje će bude, Ljiljo? Molim, pa... A koje će bude, Ljiljo? Ne čujem te dobro. Koje će bude? Koje će bude? Koje će bude? Pa ne znam koje će bude, Pando. Hoće da je car da se vrati Milici? Ma car ne zna gde udara. Car ne zna gde udara, on samo izgleda mi da udara u limenke pivo i u flaše sa vino i ovo.
Boga mi udara on, Boga mi zna da je udara. Čulo se Ljiljo, bilo je tamo. Zna si da je udara on. Ništa, hvala Ljiljo, moramo. Imamo još nekoga na vezi, idemo dalje. Veliki pozdrav za Grdelicu i za sve divne ljude tamo koji nas prati i gledaju. Išću do ortopeda da ispravim nogu. Nemoj pustiti, bre Ljiljo čoveč. Da me praviš sve si... Što kaže jedan... Ne mogu to sad ispričati, ali mnogo je dobro. 0677-300-300, halo. Halo. Halo, ko je? Dobro veče. Stišajte TV u pozadini, se čuje. Molim vas, bilo bi divno da stišate TV, da se lepo. Bez tona mi je. Kako? Bez tona mi je televizor. Bez tona mi je, zato onda ja nešto sebi... A, dobro, do nas je, okej. Kako se zovete, odakle se javljate? Zovem iz Sremske Mitrovice, Marija. Pozdrav za Sremske Mitrovice. Dobro veče, Marija. Dobro veče. Dobro veče, Sanja. A ti nisi riba, ti si sirena. Sirena, pa sa ovom kosom da, izgledam kao sirena. Mnogo si slatka, a i pandica mi je slada. Da, uljubi ga majka. Recite nam na samom početku za koji highlight glasate. Za treći. Za neuspjeli zadatak? Da. Šta ste vi očekivali, Marija, od tog zadatka? Da li je se desilo ono što ste možda priželjkivali? Ja nisam ni očekivala da će oni da obave taj zadatak kako treba. Pa ja sam mislio da eto, mislim, vrlo mi je to bilo, ne znam kako su mogli da ne ispune zadatak koji je toliko prost, a to je da nose samo lisice kad su tu tokom dana, da provode vreme, noći su mogli normalno da spavaju, da idu u toalet bez lisica. I toliko iščekivan zadatak. Ništa strašno. Mislim, mogli su nagradu dobiti i da ispune taj zadatak. Ladno, baš imali su sve. Imali su i to Rajsko ostrvo, imali su i da jedu i da piju, šta su imali potrebe da se odvezuju. I nisu te lisice bile baš kratke, da ne mogu oni da funkcionišu. Da. E sad... Baš mi je drago što veliki šef im neće dozvoliti da vide svoje porodice. A šta mislite, šta bi promenilo da su porodice ušle 31. decembra? Pa znaš šta, Sanja, ja mislim da bi se tu jako puno informacija iz spoljnog sveta unelo. Da. I tu bi tek onda nastao haos. Da, a što mislite, da li bi Aleksandra nastavila vezu sa Filipom u slučaju da njena majka Slovenka ušla u zadrugu? Ma nema teorije. Eno, danas su se posvađali, završili, car je raskrstio s njom. Pa dobro, vidit ćemo. Oni se jedan dan svađu, drugi dan mire. A pa, mislim, kad odu u izolaciju, to će sve biti okej. Kako da ne, pa vidjet ćete već. Ako već i nije. Da. Pa da. E, tako. Šta da se rade? Mislim, dobro, ajde, danas je slava. Bili su veseli. Malo su popili, ali... Lepo su se provodili, sve je to prošlo kako valja. Jeste. I sretna slava svima koji slave. E, super ste to rekli. Super ste to rekli. Marija, kažite nam, ima li spasa za bebicu? Za bebicu? Joj, ne znam ja šta će tu da se desi. Mislim da je bebica jako ljubomoran, a Miljana ga malo tu voza tamo vamo. Samo malo, malo. Sad je sa Zolom. Znate zašto? Evo, Zolin prijatelj Ivica kaže, ne znam, nisam zaboravio se da pitam odakle su oni, kako se poznaju. Školski nisu. Pa iz Dervente je on. A, jesi, zar dobro. Zolin prijatelj Ivica kaže da je bebica pokazao neke, ima neke agresivne istupe, ispade i tako dalje i da bi možda moglo da, znaš, bude svašta tu, tako da... Pa može da se desi svašta, mislim, bebica tako ide za njima, gde god oni maknu, bebica je za njima i onda se samo raspravlja šta sam ja tebi rekao, ali mislim, ko šta radi, on ode kod Marije. Pa se žali Mariji. Onda Marija na Miljano. Pa mislim, gledala sam ono večer kad je
Miljana gađala Mariju sa Šoljom kad joj je rekla jaoj, ne znam, tu je vrlo, vrlo nezgodna situacija. Šta će biti sa njima, ne znam. Da. Oni jedino kad izađu, oni funkcionišu. Da, pa, pitanje je da li funkcionišu, nego ih tad niko ne gleda. Pa bebica je već preskakao, on to čas posla preskoči. Dobro, on je navikao na svoj tobogan. Ma da, to je njemu ko preskoči časkom i vrate ga nazad. Ne. E, to je to. Ništa, Marija, ajde, da. Sve najbolje, pa ćemo se čuti nekom drugom prilikom. Javite se, veliki pozdrav za Sremsku Mitrovicu.